Legitimaciju. Nemam ja. Nemam ništa. Kako ništa? Sve je izgorelo. Kuća je bombardovana, a ja sam pobegao sam iz Beograda. Svako ima svoju pričicu. Ti si od onih petak. Kako to kaže, R? Srbi ne govore tako. Pa ja tako govorim. Od rođenja govorim tako. Svi smo se mi rodili. Nego, ko si ti? Ja sam novinar. Maže ima fotografski aparat. Pa to je moja profesija. Profesija? To mu je kao zanimanje da špionira. Na bome, zato se dobija para. Špion je najbolje plaćen čovjek. Njega treba po kratkom postupku. Bog takvih je i Kosovo propalo. Ovdje imam ženu i dete. Sina, da proverimo. Ajde, vikni još jedno. Vega! Ko zna ovog čovjeka? Niko. Gde ti je žena? Tu negdje. Hoće li biti pokratko? A gde? Treba sačekati ženu. Ko je to rekao? Ja. Ti, student, čuti. Ma odavno sam ja njega primetio. Ja mu sve govorim, on čuti. Ne možete tek tako. Bez suda i provere ubiti čovjeka. Ovo je rat. Sada važe vojni zakoni. A da nisi ti jedan od njihovih. Eto kolonac. Eto kolonac. Uhvatili još jednog petokolonca. Mir! Ovde smo mi zakon. Čekajte, ajde, te me vodite. Ajde, pa recite, molim vas. Ajde, pa dobro, kažite mi, te me vodite, molim. Kažite, molim.
Ma, čekajte da vam kažem, samo molim vas. Pa šta je? Šta je?